prva neka naša inicijativa jesu bili uspešnja jaja koja smo postavili i to je izazvalo veliku pažnju zato što je narodu to bilo veoma interesantno, lepo cveće, uskršnji praznici, tako uklopljeno da prihvati i katolički uskrs i pravoslavni. Nakon toga smo dobili poziv od jednog ateljeja iz Beograda, gde smo mi prve neke svoje aranžmane, u stvari su bili leptiri. Kasnije rode koje se nalaze u opštinskoj gradskoj bašti i posle toga smo krenuli sa Biedermajerom, sa šeširom, cvetom. Ove godine smo postavili dva cvetna zida. To je sad neki novitet, nije to ništa novo po pitanju postojanja, to već postoji i u Beogradu, u većim gradovima, ali se meni ta ideja dopala i smatrala sam da bi ovaj naš grad mogao da ima tako nešto. Postupak ide tako što se male bebe biljke stavljaju, znači ovde se otvaraju rupice u tim, tom senilu i tu se unutra je zemlja, supstrat oplemenjen, tu se onda one ubadaju i tu se neguju, prihranjuju, zalivaju do određene njihove veličine i kasnije ih odnosimo u grad da bi tamo nastavile cvetanje i sve ostalo. Da, anegdota je vezana zato što su ljudi smatrali da je on trebao da stoji uspravno, pa su često davali komentar da smo pogrešno postavili stub Biedermajer. U stvari on i zaista treba da bude polegnut, ali ljudska mašta je mislila drugačije, pa je utoliko i bilo simpatično to. Slikaju se, deca najčešće pored leptira, njima je to uglavnom za animacija, a odrasli već pored Biedermajera ili šešira, sad vidjet ću ove godine kako će biti sa cvetnim zidovima. Cvetni zidovi će biti još lepši, samo dok malo još petunije nam procvetaju, ove vremenski uslovi još uvek nisu dozvolili baš otvaranje cveta. Samo cveće vas proleće, leto čini sretnijim, veselijim, daje vam boja vam daju lepotu života. Kada vidite da je nešto žuto, narandžasto, crveno, mami osmeh na lice.